Predstavljajući turističku ponudu opštine Stara Pazova na regionalnim i međunarodnim sajmovima i medijima, Dragana Zorić-Sanojković, direktorka turističke organizacije opštine Stara Pazova, primećuje da ovde nema dovoljno jeftinih smeštenih kapaciteta. Na našoj teritoriji opštine nemamo ni jedan registrovan privatan smeštaj, tako da je od juna meseca oformljena komisija koja je zadužena ako se stvori potreba i ako neko ima smeštajne kapacitete koje bi hteo da registruje. Napravili smo informator na koji način sve može da se registruje, šta im je sve potrebno. Kategorizaciju ugostiteljskih objekata za smeštaj vrši odeljenje za privredu opštine, a zahtev mogu da podnesu ugostitelji, ali i građani, vlasnici smeštajnog kapaciteta od 1 do 30 kreveta. Trenutno se javljaju, međutim uvijek fali neke dopune. Ima, ali tek ljudi malo se osvešćuju. Informatori i obrasce koji su potrebni za kategorizaciju ugostiteljskog objekta svi zainteresovani mogu da preuzmu sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova na web adresi starapazova.rs.